Dobar dan svima! Mislim da već pogađate gde ste. Kutlača sa krugom 2024. Kao jedan, hoću da vam poželim srećne praznike i uspešnu 2024. godinu. I eto, zato smo mislili da organizujemo nešto u subotu 10. februara od 17 sati i to je Kutlača sa Milenom Glišić. I pokazat će nam kako se razne stvari prave. Ali sad se mislite šta će biti? Pa kao što znate, ona je jako poznata po gibanici na stari način. Znači, to jedva čekam da nam pokaže kako se pravi. Druga stvar, što ja sam recimo skoro pokušala da pravim, to je sarma. I moram da vam priznam da nije tako teško, pa sam mislila i to sa vama da podelim. Znači, ona će nam pokazati kako ona pravi. Znači, sarmu i za dezert ćemo imati slatku pitu. Ali tu ne smemo ništa više da vam govorim. Tako da u to ime jedino mogu da vam kažem živeli i dobrodošli u subotu 10. februara u 17 sati u krugu sa Kutlačom. Ćao!